barene gljive isto. Ono što zidamo je građevina od najčvršćeg materijala. Sutra ćemo da dobijemo glas, a posle toga baš nas briga. Ničiji glas nećemo da kupujemo pred izbore. Da li moguće da se prodaješ za džak koncentrata? Uvaženi građani Srbije, država će vam dati 2 ili 3 hiljade dinara za Snaju, Šurnjaju ili bilo koga drugog. Poklanjamo pare, 9.000 plus 10-11.000 ovako, eto, minimalno plata. Nikome nećemo da obećavamo kule i gradove. Beogradska kula, najveći, najlepši, najvažniji objekat. Potpuno novi grad. Na 11 lokacija u gradu postavljeni su Vučić semafori. Aleksandar Vučić je najbolji kandidat. Aleksandar Vučić je najbolji kandidat. Aleksandar Vučić je najbolji. Gradonačelnik je najavio postavljanje oko 100 takvih uređaja. Iz godine u godinu će biti sve bolje, živet ćete nešto lakše, dobro vidim i dobro znam. Hoćete 500 dinara ili 150, ajde dogovorite se. Ništa mi nije smešno, sedi. Tišina tamo. Tišina tamo. Tišina. Gospodje. Poslušajte me. Gospodje. Dobro večer.